Radimo na projektu koji smo dobili od ministarstva. Projekat se zove Unapredimo nastavu u okviru visokog obrazovanja, odnosno mi konkretno radimo mjuzikl za decu. Mjuzikl spremamo, vidite ovdje elementne scenografije, dakle u pitanju će biti jedna priča koja se dešava u parku, scenografija će biti montirana najvjerovatnije u dvorištu škole, tako da jedva čekam da vas opet pozovemo, opet nekom lepom prilikom, vi ćete obavešteni na sve. Studenti su glavni akteri te priče, pretpostavljam? Tako je, radi se sa studentima, oni su pevali, oni izvode celu predstavu, da kažem, ceo mjuzikl na sceni. Profesori su komponovali muziku, učestvovali u konsultativnom smislu u izradu te scenografije, kostima. Tako da, eto, bit će interesantno i bit će nešto novo u našem gradu. Obično se rade te klasične dečje predstave, ovo će ipak biti mjuzikl, nešto malo komplikovanije. Kada možemo da očekujemo da to vidimo? Maj, sredina maja, verovatno. Taman pred konkurs. Tako je.